Ponedeljak. Sa fitizom ti pula. Posle smrti muža, Polet sa malom penzijom jedva preživljava i smišlja kako da zaradi. A gde je zarada brža nego na crnom tržištu? Kuku! Trgovina kanabisom činila se kao dobra ideja. Francuska krimi komedija Polet. Ponedeljak, 22:45. RTV 1. Pèse son poids, votre sac. Parce que vous transportez là-dedans.